Deca su naša budućnost i tu dileme nema. Naravno, najvažnije je da nam ta budućnost i u budućnosti bude zdrava. Ulagati u njihovo zdravlje od prvog dana, svakoga dana, je od presudnog značaja kako bi i kada porastu mogli da se bore sa izazovima koje nosi savremen i često nezdrav način života. Da nas uputi u to na šta bi trebalo da obratimo pažnju, u RTS ordinaciju smo pozvali stručnjaka sa velikim iskustvom. Profesor dr. Borislav Kameno, imunolog, pedijatar i nekada profesor na Medicinskom fakultetu u Nišu. Profesore, dobro nam došli. Pripremili smo 5 saveta, u dogovoru sa vama, naravno, pa predlažem da vidimo šta kaže prvi savet i da ga prokomentarišemo. Kaže, ozbiljno shvatite česte infekcije kod dece. Kada se kaže infekcije, na šta se misli? Na virusne, na bakterijske, to je ono što kažemo grip, angina. Na šta mislimo kad kažemo infekcije, česte infekcije? Znači, treba da razlikujemo da li je to bakterijska infekcija, koje su na sreću kod dece znatno ređe, manje od 5%, ili virusnih infekcija koje su dosta česte. To su ovi gripovi, da ih tako nazovem. To su pak gripovi, prehlade, bolje rečeno prehlade. Prehlade, znači to imate rinovirus, imate silne viruse koji daju vrlo sličnu simptomatologiju, ali se razlikuju i mi ne možemo da ih prepoznamo, treba nam veliko iskustvo. Jer deca se rađaju sa nekakvim imunitetom koji je urođen, ali sa nekakvim specifičnim koji je pasivan, koji dobiju antitelima preko majke. Jasno. Jako posteljice ili za vreme dojenja. Prema tome, njihov imunitet je prazna tabla na koju mora da se napiše istorija. I zato od prvog dana. I zato treba od prvog dana, dobro je da imaju kontakte, dobro je, zato deca stavljaju prvlja ruke u usta, zato mame peru ruke da se deca ne zaraze, a u stvari one unose korisne bakterije. Zato doktori daju antibiotike da pobiju sve bakterije koje su korisne. Tako da mi u suštini time što radimo ne znamo da li lečimo ili pogoršavamo stanje. Prljavo je zdravo u suštini. Jel tako? Znači, deca koje se rode carskim rezom su bolesni od one koje se rode prirodnim putem. Stvarno? Zašto? A mame vole carski rez? Pa to što one vole, to je druga priča. Ali je dobro da se rodi, da prođe porođajnim putevima, da se napije bakterija koje majka ima. Jer je to celoživotni kapital majke. Zaista? I transfer, najbolji transfer imuniteta detetu. Briga za zdravlje počinje daleko pre rođenja. A briga za zdravlje počinje pretrudnoće od zdravlja mame, neću da kažem i tate, ali mama nosi dete i njeno zdravlje i njena hrana i njen odnos prema životu, a naročito u trudnoći i naročito za vreme dojenja, su odlučujući da se napravi zdrava beba i zdrav čovjek. Slažem se, pričat ćemo i u ishrani. Dakle, shvatila sam da je dobro dati što ranije u vrtić, u jaslice, tako će njihov imunitet jačati. Šta ako dete... To je opšte, ali ako dete ima problem, ako često boluje, onda mi moramo malo da budemo pametniji pa da ga malo zahočimo. Jer postoji nešto što se zove prekoračenje nužne odbrane, to pravnici zove. Da, da. A to je nešto što organizam hiperreaguje. I sad ako mi njega pustimo da hiperreaguje, on će svaki put više da reaguje od prethodnog puta i on će tim hiperreagovanjem da ugrozi svoje zdravlje. I doći znači, do preterane akcije imuniteta. Tako je, proizvodnja autoimunske bolesti. I ne daj Bože autoimunske bolesti. Ili neke ko zna kakve bolesti. Znači, za najmlađi uzrast, taj kad polaze prvi put, to je do 6 puta godišnje. 6 puta godišnje je mera. Za veću desu to je 4 puta. Aha. Čak nije zdravo da se nikada ne razboli. Zašto? Zato što oni koji se nikada ne razbole, to znači da ne prepoznaju neprijatelja. Imunitet ne radi. Nemaju dobar imunitet. I ti će imati rizik da se razbole od razno raznih bolesti, a naročito malignih bolesti. Je li tako? Prema tome, ja se uvijek plašim. Virus. Uvijek se plašim kada mi dođe dete koje se nikada ne razbolelo. Uvijek se plašim. Neće svako da dobije, ne kažem ja. Naravno. Ali kad pogledate one koji dobiju takve bolesti, oni su uvijek bili zdravi. Što je ozbiljan problem. 4 puta godišnje. 4 puta godišnje. Idealno, jel? Idealno. Pa dobro, sad ću da vidim da probam bar 4 puta godišnje neki grip da me uhvati. Sad, to ne znači da ima zapaljenje pluća, zapaljenje mozga ili takve stvari. Nego ove benigne. To znači ovo što mi zovemo prehlada, kašlje, kije, malo ima temperaturicu i tako dalje. E,
je temperaturica? Taj bauk u kući, jel, kad dete dobije temperaturu, pa ne znaju roditelji kako, šta i tako dalje. Mi smo nekako naučili da se ta temperatura ne dira do 38,5, 38,5, zavisi kako dete reaguje i da to zaista koristi njihovom imunitetu, odnosno borbi. Šta je dobro raditi prirodnim putem obarati temperaturu? Znači, prvo ste vi rekli da uopšte nije dobro obarati temperaturu. Nikako, jel? Mislim, ako nije preterano velika. Uh-huh. Ako ne prelazi 38, 38,5. Zašto? Zato što se tako mobiliše sistem. Dobro. Tako se stvaraju takozvani heat shock proteini, proteini zaštite koje aktiviraju imunski sistem i dižu borbu na najveši stepen. Da, i da. To će brže bolest da se završi. Tako. Nekada, kad su deca bila bolesna, znači, pokrivala se da se preznoje, da imaju visoku temperaturu. I vrlo često sve je prolazilo kad se oni preznoje. Sad se to, znači, kritikuje, kažu nekada. To se kritikuje, ne treba tako baš raditi. Mm-hmm. Jer to možda bude malo i može i fraz da napravi, može milion drugih stvari da napravi. Ali ne treba preterivati pa lečiti temperatura koja je 37,5 ili 30, do 38. Mm-hmm. Znači, temperatura je deo borbe organizma protiv patogena. I treba pustiti da... I treba pustiti. E sad, ako se temperatura penje, sad mi imamo raznoraznih lekova, to je moderno, znate kako. Mislim, ako ne dobije dete lek, pa i najlakše, onda su roditelji razočarani. Svi nekako vole da popije tabletu, neki čak vole injekciju da primi. Pa antibiotik, kao da budu sigurni. Da, antibiotik. Znači, tu dođe antibiotik za svaki slučaj, pa se pobiju sve bakterije, pa to bude... Znači, izgubi sa jednom injekcijom koliko ne može da nadoknadi narednih godinu dana. Zaista? Tako antibiotska je. Anekcija? Tako je. Antibiotik koji date širokog spektra. Pobijete sve što ima u crevima. Meni najuspešniji način skidanja temperature je upravo onaj najprirodniji. Uh-huh. Znači, dete dobije temperaturu zato što ima grč krvnih sudova na periferiji, hladne ruke i noge. Prema tome, kada mu zagrejete ruke i noge, stavite u toplu vodu, uh-huh, temperatura najlakše padne. Kada su deca do 3 godine 6 puta je prihvatljivo da se godišnje razboljevaju, to nije problem. Ako to pređe, to znači da bi već trebalo obratiti pažnju. O čemu se zapravo radi? Nije li dete već ušlo u neki proces formiranja neke druge bolesti, uh-huh, ali ga samo lečimo od infekcije i inflamacije? Jasno. Govorit ćemo i o tome. Profesore, sledi nam novi savjet, takođe vrlo, vrlo važan. Da vidimo šta kaže. Kaže, svakodnevno vodite računa o tome šta vaše dete jede. Prvo pravilo kod ishrane je takozvano pravilo raznovrstosti ishrane. Dobro. Nijedna ishrana koja je uniformna ne može da bude dobra. Jer mi treba da zadovoljimo potrebe za nutritivnim sastojcima. Tako je. E sada, znači, šta je sigurno i najčešće bez problema, mada, mm-hmm, ništa danas nije sigurno. Da, 100%. Ako vam ja kažem da je povrće zdravo, a oni su ga prskali 15 minuta pre nego su ga obrali, onda je to čisti otrov. Mm-hmm. To isto važi za voće, takozvana, mm-hmm, karenca. Tako je. Ima to još nešto drugo, što nije samo karenca. A to se zove tehnološke izmene u proizvodnji hrane i semena po tipu hibridizacije, da ne pričamo o GMO i tako dalje, genetski modifikovanoj hrani. Da, to je za sad još uvek kao nema u našoj zemlji. Ali hibridizacija isto pravi proizvode koji nisu isti kao što su stara semena. Je li tako? Mi, na što recimo, se mislimo? Na pšenicu, na kukuruz? Na pšenicu. Recimo, mi imamo osmoredni kukuruz, takozvani. Mm-hmm. I vi ne možete da nađete taj osmoredni kukuruz sem u najpasivnijim krajevima gde više nema ni naroda. Gde je uopstav, u Vojvodini to nije moguće naći, zato što, aha, oni sade hibridne kukuruze, u Pomoravlju takođe. Dobro. Klipovi su po pola metra veliki. Prinos je veliki. Uh-huh. Ali sastav nije idealan. I taj osmoredni kukuruz, recimo, je čisti lek. Ali evo sada da potpuno razjasnimo. Čak i da ste zdravi, čak i da vam ne smeta to sve što ima to hibridnog semena u sebi. Da li čestim konzumiranjem vi možete da napravite neku imunološku reakciju u organizmu i da, kako da kažem, inicirate proizvodnju nekih produkata u svom telu koji će kasnije da naprave štetu? Možete, ako je ta hrana, dobro, koja oštećuje vaša creva i buši rupe u vašim crevima, aha, i počinju creva da propuštaju sve što ste pojeli, a u hrani se nađu, hvala Bogu, i neki toksini, dobro, onda ti toksini započinju patološke procese koje stvaraju sve bolesti ovoga sveta.
Koja hrana najčešće, ali zaista najčešće kod dece, pravi problem, dakle, i tu neravnotežu u crevima? Da li je to, znate, pomenuli smo, mi smo sad pričali o povrću i voću koje računamo da je zdravo ukoliko... Mleko. Mleko? Mleko je hrana koja možda bude najriskantnija za decu, kravlje mleko. Kravlje, slatko ili pa? Sve i slatko i ostalo. Znači, ako je pitanje intolerancije na laktozu, onda ova druga, kiselo, ne znam, jogurt, možda može da jede. Ali vrlo često to nije baš samo na laktozu, vrlo često je intolerancija na proteine kravljeg mleka. I kad je intolerancija na proteine kravljeg mleka, onda mu mleko smeta u svakom obliku. Je li to simptom kod dece, ta naduvenost, gasovi, zatvor, prolivi možda, da je se poremetila ravnoteža u crevima i da su ta creva već postala propusna, što kažu, je li tako? Tako je. I kod dece i kod odraslih. Nije to samo kod dece. Samo kod dece. Da se samo vratimo, da budemo, što kažu, potpuno jasni u vezi sa mlekom, da dete nema intoleranciju na mleko. Da li to znači da opet smerom treba da mu dajemo? Smerom, tako je. Šta znači smerom? Smerom znači ne više od pola litra, ako mu ne smeta. Svaki dan? Pa do pola litra svaki dan. Da. Ako je dete veće, naravno, onda to ne mora ni svaki dan. Dva dana u nedelji je sasvim dovoljno. Ne smem da zaobiđem temu mesa, znate, zato što danas na tržištu teletina, govedina se nekako, kako da kažem, favorizuje kad je u pitanju dečja ishrana. Izbegavaju svinjetinu, ne znam zašto, piletina, ćuretina. Šta je, onako kako bih vam rekla, najbolji izbor za naše dete i koliko puta nedeljno? Najbolje od toga, to su one životinje koje jedu znači prirodnu hranu, a to su vam ovce, jaganjci, koze i jarić. Jel' tako? I divljač. Jaretina, jel' tako? Da, jeste. Oni, majka brsti lišće. Nju niko ne kljuka. Pa to nije loše, jel' tako, uključiti u ishranu? Pa to nije loše, to je dobro. Ali kaže, nikako neće da vidi, kaže, jagnjetinu. Mora malo drugačije možda da se pripremi. Možda malo. Možda. Što znači da više od tri puta nedeljno nije nužno davati detetu meso. Nije nužno, pa to su i jaja, to su i neki drugi proizvodi. A jaja su dobra? Pa jaja su u principu u redu. U redu. Ali može svaki dan jaje? Može. Za dete koje raste? Može. Šta kažete za ove stare varijante spelta, na primjer, to se nekad zvalo krupni? Upravo o tome se i radi. Jel tako, raž? Spelta je stara pšenica. Jel može raž ovac? Ovako, znači, imate susam, lanino seme, proso, heljda. Spelta? Spelta, osmoredni kukuruz. Sve ste rekli što je treba. Prelazimo na novi savjet da i taj prokomentarišete. Kaže, nemojte deci davati suplemente na svoju ruku i na pamet. Ovo majke vole, pa kupuju kompleks vitamina pre nego što se pojavi epidemija. Doktori još više vole. Jeste, to je istina. Malo manje nego antibiotike, doduše, ali vole mnogo. Zašto oprezno sa suplementima? Je li može nešto loše da se uradi ako vi sad kupite neki multivitaminski preparat i date detetu? Prva stvar, kada vam padne na pamet da date suplemente, vi imate želju da manipulišete sistem. Da prevarite? Da ga manipulišete, da pojačavate imunitet, na primer. Kaže, hoću, kaže, neki vitamin za pojačanje. Hoće da kaže, dete je često bolesno, pa daj da mu damo nešto da mu pojačamo odgovor. Ali najčešće se radi o tome da je njemu odgovor toliko pojačan i toliko preteruje da je zato bolestan. I ako ga vi pojačavate, vi mu definitivno pogoršavate stanje. Znači, mora da razumete... Vodite ga u neku autoimunu priču. Pa naravno, on ima već prekoračenje nužne odbrane. A vi ga... Vi presolite, što bi narod rekao. Mislim, vi ga prezačinite. I sad imate silne preparate, sve vam je imuno. Sve imuno, da. Sve imuno. Za neko imuno, za neko antiimuno. Znači, mnogo toga ima što je dobro, a mnogo toga ima što nikako nije dobro. Ali to sve je vrlo individualno. Znači, nešto što koristi. Neko mora da proceni. Lekar. Ali taj mora da se prilično dobro razume. Dobro. U to. Ali ima nešto što je nužno dobro. Znate, govori se često i o D-vitaminu, da deca nemaju D-vitamin. To je takođe suplement. Da li biste pogrešili ako biste svom detetu na pamet, dali taj D-vitamin da pije svakako? Nikad nećete da pogrešite. To je retka stvar koju nikada nećete da pogrešite. Jel' tako? Zato što vrlo često, sve ovo što smo mi pričali, što se naša tkiva kvare, što se proizvode autoimunske bolesti, što se proizvode maligne bolesti, značajno se usporava kada se uzima vitamin D. Znači, pored toga što sam rekao, vitamin D je mnogo važan, cink je izuzetno važan.
Jel, deci cink. Takođe? Da. Zašto? Zašto? Zato što je cink sastavni deo molekula koji ispravljaju greške u tkivima. Aha. Takozvani finger proteins. Aha. Znači, on je... Korektor. On je korektor. Sve greške što se naprave zbog toga što su se trovali, zbog toga što se hiljadu se isprave vitaminom, ovaj, cinkom. Mm-hmm. Selen, vrlo važan. Selen? Selen. Beo luka je dobar, ali kod nas zemlja nema selena. Nema selena. A cink, svima fali cink, cema ako nisu iz Kosovske Mitrovice. Zato tamo je rudnik i ima koliko hoćete. Koliko hoćete cink. Jel tako? Da. Oni ne smaju da piju cink jer se otruju. Profesore, ako kažemo i ako se čuje sve češće da su creva drugi mozak, da mnogo toga od bolesti potiče iz creva. Uključujte i bolesti mozga. I bolesti mozga. Tako je. I bolesti creva i bolesti mozga. Jeste. Ako kažemo da odatle potiče imunitet, da li je onda pravi način dodati suplemente probiotika i prebiotika, jer je to danas takođe moguće? Da li je to pravi način da, kako da kažem, podignete imunitet, tako se to kaže žargonski? Možete da popravite stanje creva ako date odgovarajući probiotik. Dobro. To ne znači da bilo koji probiotik. Dobro. To ne znači da ta priča što ide posle svakog antibiotika, probiotik. Ali i to treba. I to treba, ja ne kažem da treba. Ali ako ovi imaju problem, to je već druga priča. A koje su bakterije dobre da kažete da sada učinite dobro imunitetu? Koji probiotik? Šta treba da piše od tih sojeva pa da znate da ste dobro uradili? A recimo, jedna dobra bakterija se zove Lactobacillus casei. Dobro. Onda ima... Lactobac, ima rhamnosus, ima Reuteri. Znači, ima više tih kojima, ali recimo za mene ovaj prvi što sam rekao je izuzetno značajan i izuzetno popravlja stanje creva. Recimo, deca se izleče od atopijskog dermatitisa, nemaju više. Uz pomoć ovog probiotika? Da, jasno. Sjajna informacija. Ali da vas pitam, ako vi se... Devojke, lepotice koje imaju akne na obrazima, na licu, koje su prošle svu moguću kozmetiku i sve moguće šminke, takođe vrlo uspešno mogu da se izleče. I milion drugih stvari mogu da se... Probioticima. Sjajno. Ali ako se isprave creva, znači, ne mora da znači, ako iskorigujete hranu, ne mora da znači da će oni ponovo da postanu propusna creva. Što znači morate promeniti životne znači, navike? Znači, morate i navike da promenite. Znači, ja nikada nisam išao samo jednim kolosekom. Jasno. Znači, morate da imate strategiju i onda, naravno, uglavnom to sve bude dosta dobro. Ima jedan prebiotik, zove se inulin, on je prirodna stvar, je li to dobro? Je li to koristi? Jeste korisno. Profesore, hvala na svim savjetima. Prelazimo na sledeći da vidimo šta on kaže. Ako dete ima zdravstveni problem, obavezno pronađite uzrok. To je ono što smo malo i dotakli, malo smo i govorili. Ali, znate, vrlo je teško pronaći uzrok, recimo, dete se kažete često razboljeva, pa ima više od tih 4 ili 6 infekcija godišnje, pa ima ekcem, tako je. Pa kašlje, kija. Tako je, ili... Pa ga boli stomak, pa mu preskače srce. Ili astmu. Pa ima astmu. Ako vi imate situaciju takvu, da imate 1000 bolesti, kada on počne da ređa, pa vam napravi 7, 8, 10, 12, i vi svaku posebno lečite. A to je jedan organizam. Vi ste izgubljeni, jer organizam je jedan. Jer to je jedan on imunitet koji jedan je dao. On ima jedan problem. Jedan je vezni igrač učestvovao u stvaranju svih tih simptoma. Ali se on ne razlikuje od organa do organa. Što ne znači da je druga priroda bolesti. Da, da. I to je tuga golema. A šta ste ustanovili da je najčešći uzrok, ali baš uzrok svih ovih problema koje smo navodili, i ekcema, i astme, i rinitisa koji se dešavaju, jel nos... Trovanje hranom. Trovanje hranom? Hrana. Znači loša ishrana. Hrana koju ne podnosi, koja mu stvara problem, a on to ne prepoznaje. Da, da. To je vrlo često. 70% imunog sistema se nalazi u crevima. 70%. A deo creva je ulaz takođe krajnici. Znači imamo abdominalne tonzile, imamo tonzile, znači te koje su ovde i koje su na ulazu i koje tu prepoznaju i koje nas štite. Dobro. Znači, ti koji imaju takvog krajnika, oni imaju vrlo često to prekoračenje nužne odbrane. Prekomerno reagovanje, zato krajnici hipertrofišu. Dobro. Znači, mi možemo i to da rešimo kao što rešavamo i druge stvari. Ali ako su oni do te mere otišli i propali,
dešava se da mora da se hiruški odstrane. Dobro. To je daleko manje nego što je nekad bilo. Nekad je to bilo svako čim ga zaboli grlo, odmah ga vode da operišu krajnike, a doktori su bili srećni. Hvala Bogu, sada naši ušni doktori su vrlo postali mudri i oni to ne posežu za nožem odmah, jer je to kontrola ulaza. Znači, tu je na ulazu, kontrolišete. Znači, oni daju deo imuniteta. Daju deo imuniteta. I vi se morate da potrudite da radite za njihovo dobro i za njihovo preživljavanje. A kako, izvinite, kako da ih oporavimo malo ako su oni često ugroženi? Sve ovo što smo govorili, sve će to da ih oporavi. I promjena hrane, i davanje određenih vitamina, suplemenata koji su odgovarajući. Znači, i recimo malo ga izdvojiti iz kolektiva ako baš često ima problem. Malo ga izdvojite, ne mora da ga vi stalno izdvojite. Izbjegavati hladno. Izbjegavati hladno. To je ta provokacija, provocirati. Mm-hmm. On pokrene odgovor, iako nema novu infekciju. Da. Zato inflamacija, tako je, zato što on naviknuta reakcija, tako se brani. Mm-hmm. I on pravi inflamaciju, a vi mislite da ima novu infekciju. Pa opet antibiotik. I on sve niže i niže tone. Doktore, hvala mnogo na svim informacijama. Prelazimo i na posljednji savjet, vrlo značajan. Kaže, pravilne životne navike mogu sprečiti genetski predodređene bolesti. Da li to znači, ako smo mi našem detetu preneli, kako bih vam rekla, svojim genima i predispoziciju za hipertenziju i za, ne daj Bože, neki infarkt i možda ni udare i, ne daj Bože, neki karcinom, jel tako, ako je bio u porodici. Da li to znači, ako ga pratite, pravilno hranite, balansirate ravnotežu u crevima, da sve to može da se zaobiđe? Pored genetike, koja svakako to sve određuje, postoji epigenetika koja sve to može da prokontroliše i da zaustavi. Da uhvati, aždaju, zagušu i da je zadavi. Recimo, vi ste mene pitali recimo za suplemente. Jedan smo propustili, to je folna kiselina, na primjer. Dobro. Koju trudnice uzimaju? Koju trudnice, zato i uzimaju trudnice. Ali mogu i drugi da uzimaju. Ako vi nemate dovoljno, recimo, homocisteina u organizmu, zbog metaboličke greške. Dobro. Nemate donatore metilenskih grupa. Što znači? Što znači, te metilenske grupe zaključavaju ekspresiju gena. To prekoračenje nužne odbrane. To je ta kočnica. On može da stavi kočnicu, da ne preteruje. Inače, da samo kažem, izvinite gledaocima, homocistein se vrlo često vadi kada želite da ustanovite rizik od nekog kardiovaskularnog neželjenog događaja. Pa kada je on povišen, smatra se da će se eto nekom desiti, ne daj Bože, infarkt ili možda infarkt. Jeste, tako je. To je kad je on povišen. Ali vi možete da to snizite, a ne zbog njega što je on povišen, nego zato što njegovim metabolizmom u metionin se stvaraju donori metilenskih grupa koji mogu da zaudare kočnicu u sistem. Znači, vi sada, ako nemate tu mogućnost da ga homocistein pretvorite u metionin, vi date folnu kiselinu koju ima te metilenske grupe. I smiri situaciju. I smirite. Langsam, aber sicher. Znači, i folna kiselina. Polako, ali sigurno. Folna kiselina. Imam još jedno pitanje. Da li mi kao roditelji, ako recimo nešto nismo nasledili od naših baka, deda i roditelja, i svojim ponašanjem kroz detinjstvo i neku mladost pre nego što dobijemo decu, da li mi možemo da stvorimo određenu predispoziciju i da prenesemo našem detetu? Sve se prenosi. Bez obzira što to nismo dobili genima. Ne mora, pa evo ja vam kažem. Utičemo. Mama se truje, nosi dete i šta mislite kako utiče na ekspresiju njegovih gena? Šteti njegovim genima. Šteti njegovim genima. A to se posle prenosi na dalje potomstvo. Recimo, naročito pušenje, o tome se mnogo pušenje, govorilo. Pušenje, pa to je sad, mislim, to je ekstratrovanje, aerozaganjenje takođe ekstratrovanje. Da ne kažu da smo se ostrvili samo na hranu. Znači, sve te stvari koje proizvode toksine, sve to proizvodi, praktično proizvodi bolesti. Znači, mogu mnoge bolesti. Evo, ja ću da vam kažem, na primjer. Detence ima problem sa alergijom. Dobro. Ima ekcem. To je često. To je relativno često. I to sad mnogi doktori kažu, to nije ništa, to će da prođe do puberteta, nemoj da se sekirate. I tako to. Pogledate mamu, njoj otišla štitna žlezda. Mm-hmm. Odmah pitate za babu, ona operisana od raka dojke. Šta mislite? Jesu sve to mnogo različite bolesti? Da, to sve i deluju različito. Sve deluju različito, sve ih mi različito lečimo, a sve je vrlo blisko jedno drugom. Jel' tako? Tako je.
Doktore, mnogo vam hvala. Dali ste nam mnogo više od 5 korisnih saveta. Zahvaljujem u ime svih roditelja i u moje lično ime, jer sam čula mnoge korisne stvari. Nadam se da ćemo se videti ponovo. Dogovoreno? Dobro vam. Hvala vam mnogo. Ja se nadam da su roditelji zapamtili ono što je profesor govorio. Ako nije, neka pogleda ponovo i dobro upamti. Nama sledi nagradno pitanje.